krajem slučaju, ako da čujem neke ovde koji govore, sve, kada u Skupštini isto tako čujem one koji kritiku sve, kritiku i vakcinu, kritiku vakcinaciju, kritiku sve i sva, i svude kriminal. Kao da ovde govori neko iz ekipe Dragana Đilasa, Boško Bradovića i ostalih koji ovde u Srbiji trenutno ih nema na bići. Ovde sve što se kaže, kriminal, korupcija, kako je policija ne kraje svoj posao, tužilaštvo ne kraje svoj posao. Mi smo ovde imali, ja sam tu od 2004. godine bio sam zamenik predsednik opštine i pamtim vreme i prethodni period, pamtim i kada sam da kasnije bio sam izabran za predsednik opštine sve uz podršku naroda, gde su Svrljižani dali podršku nama, meni kao čoveku, dugo godina sam bio veteran tehničar terena, bio sam sa ljudima i sad sa ljudima normalno uvek u svakom mestu, na svakom mogu svakom da gledam oči. Mogu i ovde vama, koji sam tu da pogledam oči, zato što vama jedna trutka ništa ne dugujem. Jednostavno želim u svakom trenutku, svakom da odgovorim, kao što sad ću odgovoriti gospodinu Bratislavu Mitiću, koji ovde izigrava nekog čoveka koji najviše zna, najviše može i to je dobro, narod je rekao, on je bio nosio listu opozicijne stranke, jedna grupa građana koja je dobila 20% ili 25% ili 50%, kao može da naredni period dobije veće procene glasa, zato što ti ljudi koji govore, oni znaju šta nije dobro i dobro da ode kritički govore. S druge strane, ja mogu da pitam, isto za vreme 2008. 2007. 2006. Bio sada sam bio zamenik predsednik opštine, gde su rađena jedna škola, rađena je opština, gde su naše firme, su njega radile svoj posao. Ali te ljude možemo da pitamo, on je jedan od tih ljudi koji je bio izvođač radova, bila je firma u kojoj radim je neki u toj firmi brat Samitić. To je naša firma, Samitićka firma, čovjek taj posao radi, upošljava ljude, svoj posao najbolje zna što radi. Verovatno i kada je radio neki posao, da li je to u školi, u osnovnoj, da li u srednjoj školi, da li u obdaništu, da li nešto radi u domu, da li da radi u opštini, možda se potpravila neka greška, ali ne namerno. I niko ne kaže od nas, on je uradio, verovatno cena za koju je radio, recimo u osnovnoj školi, u opštini, tog trenutka cena je bila dobra za neku ili za neku. A možda je bilo negde možda je bilo nešto jeftinije, ali ipak je radio i to si dalje, to je i dalje, je kvalitetno radio, dalje se stoji tu. Dalje, što tiče doma zdravlja, što tiče budžeta opštine Srbije, načelnik Marina je rekla sve ono šta treba da se kaže. Vi ste tu rekli vaš deo ono šta misle da je zamerka, što tiče policije. Policija radi svoj posao. I mi normalno tražimo, ja sam više puta govorio sa načelnikom, bio sam i sa ministrom, tražio sam da se reše problemi i narkomanije, i problema kod narkomanije, to sam javno govorio. Ja sam imao problema, meni su pretili da će upaliti kolaps, potom stavio sam kameru tamo ispred kuće. Sva što su meni radili, ja to ne mogu, ja to mu sad kažem javno, to sam radio, govorio, rekao sam ljudima i služio. Ja nikom od vas ne dugam ništa. Naši građani u Svrljigu treba da znaju šta se dešava. Situacija je tako u domu zdravlja, ne od danas, nego od ranije. Inače, 2009. godine, 2010. godinu, direktno doma zdravlja bio je dr. Asik Gnjaković. On je bio iz seljačke strane. Posle toga, kada smo mi bili smenjeni, 3 ili 4 meseca posle toga, postavljen Ljutomir Davidović ispred demokratske stranke za direktora doma zdravlja. I on je bio određeni period, pa se posle toga ponovo bio Asik Gnjaković. Posle Asik došao dr. Dragan Budimović, koji je bio direktor i koji je za vreme kada on bio direktor, čovek koji je odradio svoj posao, donese odluka od strane ministarstva zdravlja da se ljudi koji su, to je zubarski tehničar, evo tu je doktor Darko, stomatolog, koji to može da potvrdi, da su zubarski tehničari izgubili svoj posao. Zato što ministarstvo više njih htjelo da finansira. Neko iz službe, malo pre rekao da je to vreme sekretarije i tad i sad, koji su napravili loša rešenja, na osnovu tih rešenja je radnik koji je izgubio posao, on je se žalio i dobio na sudu. Što tiče gospodje koja je bila šef računovodstva sa fakultetom, pa pre toga je bio doktor Vlastimir Milkić, mi smo dosta stari, a i gospodin Mitić ima dovoljno godine za pamti, neka razgovara, pošto razgovara sa svima, neka zove doktora Vlastimira Milkića, i on kada je došao direktor posle
mesta, od mesta šefa računovodstva, zato što, bez obzira što imala fakultet, nije radila dobro posao. I stavio drugog. Isto je sud i sud je vratio. Jednostavno, i isto je to radio kasnije i Dragan Budilović, koji je zbog tih, zbog viškova, ona je njoj da otkaz i na novo žena se vratila. Znači, ne može da bude to odgovoran, i predsjednik opštine, i predsjednik skupštine, ni ja koji sam to vreme bio predsjednik, to je odgovornost na ljudima koje vode u domu zdravlju, da li je to bio direktor, da li je sekretar, da li je taj upravni odbor ili neko drugi. Inače, direktor doma zdravlja, Ljutomir Davidović je dobio podršku kolektiva, gdje su radnici u kolektivu dali njemu podršku. Oni su mu dali podršku, na kontu toga mi smo se kao lokalna suprava i to smo samo potvrdili želju radnika. Normalno onaj ko vodi neku instituciju, on za to ima odgovornost i zato prima svoju naknadu. Plata u domu zdravlja, u tim javnim institucijama nije malo. Treba da bude veća, ali nije malo. I mi dom zdravlja u svakom trenutku moramo da podržimo zato što je to mesto gde ćemo nekad otići. Evo ja sam bio sad pre sat vremena, primio sam drugu dozu vakcine i nemoj da mi zamerite, možda bude neka reakcija. Ali jednostavno, najlakše se kaže, kriminal, korupcija. Ja to čujem svakodnevno, čujem i ovde i u Svrljigu, i čuje se, to se čuje i u Nišu, i u Beogradu, i to govore ljudi koji ima samo to posao. Pa daj nešto vi, dajte nešto, radite kako treba. Dajte svojim radom, pokažite nešto što je dobro. Uvek mesto ima za kritiku. I treba se pisati u poziciji, to treba da se potrebno da se tako radi. I neka svako ko greši, neka odgovara za svoju kako greši. Pa neko sutra da kaže, u svemu je radila kriminal i korupcija. Pa svaki svoj posao treba radi najodgovornije kako može. I taj izvođač treba da radi posao koje je dobio posao na najbolji način. Taj nazor treba da ga kontroliše. I normalno, tu ima možda neka sprega, neko tu treba odgovara. Nema su da su ti izvođači, oni su nešto najbolje. I oni su da kažu, mi smo radili dobro, ali je lošo bio nazor i tako nešto. Jednostavno, ljudi, izvođač, svaki izvođač kada što više mora da mu ostane, zato treba da bude nadzor osoba ili osobe koje to treba da kontroliše. Na tome, prema tim ljudima, bez rezerve treba se raditi maksimalno korektno da se tim ljudima ukoliko bude neka greša, da ti ljudi odgovaraju. Inače, mi ovde uvek možemo govoriti sve naopako. Jednostavno, jedne sejačke stranke, čiji se ima predsjednik, čiji sedi za ovu Svrljigu, vi nas napadite nas, treba nas napadite, zato što mi smo vlasti, mi smo opozicija. Ali s druge strane, mi smo na ovim izborima 2020. godine bili zajedno Aleksandar Vučić, naši decu. Gde ste vi prošli put rekli da je jedna sjedička stranka više ne postoji. I sad smo ponovno mi smo sve kada sve krivi. Tu je za nama i predsjednik skupštine, koji ispred Srpske napredne stranke, zamenik predsjednika opštine, pomoćnik predsjednika opštine. Ima veknici i prethodni predsjednici, ti ljudi su bili. Ali vi njima ne smete kažete ništa, zato što je mnogo hrabri. Ti nama možda samo, mi smo najgori, ali njima ne znate kažete ništa, a ovako iza leđa kažete svašta. Šta sad mislim, mi smo tu, mi za vas, mi ćemo biti otvorni, vi radite vaš posao. Ali sutra mi ćemo za njima da kažemo, vi ste nešto radili kod nas i u, kako sam malo rekli, vaša firma i druge firme treba da rade, što naši firmu s njim treba da rade. Recimo, kada je rađen dom zdravlja, rekonstrukcija i energetska efikasnost domu zdravlja. U to vreme bio je direktor ginekolog Duško Radivojević. Oni su tada doveli firme iz Beograda, kada je Beogradska firma radila tamo prostore i stavke, ono što je tamo. I nije dobro rađeno. I sigurno bilo bolje da radila naša firma iz Svrljiga. I u svakom momentu treba naša firma iz Svrljiga da radi svoj posao. I ja to podržavam, ali neke stvari, zbog toga što mi smo davni, mi trebamo u svakom trenutku da i razgovaramo, i da dogovaramo, i ako neko kriza to treba dogovarati. Ali za sve da kažete, sve kriminal i korupcija, na sveme to posveće na ljude koji su u nostavku Skupštine gore, i za predsjednika Srbije, i za predsjednika vlade, i za sve one koje rebe bodene, sve to kriminal i korupcija. Neka policija svaka radi svoj posao. Ali s druge strane, i mi treba se ugledamo u glavu, nismo ni mi nešto da nismo jedan pravi neku grešu. Svaki od nas je napravio neku grešu. Vi radite svoj posao, napravili ste neku grešku. Ovo radite svoj posao, napravili neku grešku. Ta greška, a tu grešku treba biti ispraviti. Ili ja, ili neko od nas, a da li spašite svoj toga narod. Ja podržavam da vi kao opozicijni, zbornici, kritički radite sve, ali ti
seljačku stranu. Da li je to tačno? Ja to nisam vidio. Tad je bio predsjednik stranke nekog drugog. Treba da o tome da pričamo. Znači sutra i prekosutra svaki od nas treba da odgovara za ono što radimo. Neko da bude samo da se priča kriminal i korupcija, a neko tamo radi neki posao u nekom prethodnom periodu i sve, on tamo sve pre, svaka čast treba da bude dobro. Ali da li je ta cena to vreme bila prava cena ili na to ona, o tome možda pričamo, to možda poverimo. O sve možda pričamo. I možda pričamo sutra da li se neko plaši od nas ako prođe po ulicu, da ga neko napadne, da ga šamara, zato što poznaje neke borbačke veštine. Jer sutra i to treba se, gdje ja se plašam? Ne, niko se ne plaša. Ja samo plašim Boga. Još jednom, dragi moji kolege, odbornici i vlasti opozicije, mi smo svi tu i želimo normalno najbolje naš narod. Opozicija taj da radi svoj posao kao što radi, s druge strane, ljudi koji vode opštinu i sad i gospodi ranije, imaju svoju odgovornost prema tome, prema narodu i prema zakonu i svako neka radi svoj posao. U krajnjem slučaju, i u policijskoj stanici rađena u centru je isto firma koja je radila ulaz na vrat i sve ostalo, bili su njega. Da li je tu mala cena tih radova? Da vidimo to. Možda puno stvari da vidimo koliko šta radi, koliko je koštalo, da pitamo ljude iz naše opštine koji to radi isto, da pitamo ljudi iz Niša, da li